dobro večer, moje poštovanje, Zorica iz Sremčice. Ništa manje, Zorice, kako ste? Odlično, Ana, dušo, jedva sam čekala da te vidim. I ovaj format ti baš odgovara, a pozdravljam bebicu, pozdravljam publiku, pozdravljam gospodu Mitrović, Željka i Milicu i hvala im za sve što čine za nezbrinutu decu. Zorice, ja sam se naježila, hvala vama, divni ste. Hvala, hvala. Jako je lepo kada ljudi cene i kada ljudi i to izgovore naglas. Izvolite, hteli ste nešto da kažete? Kako da ne? Prvo, da se izvinim tebi u ime Ane Čurčić. Vidi se da je nasilna. Nema potrebe. A to što ovi gledaoci, slušaoci što se javljaju, ja te ljude ne mogu da razumem. Kao prvo, ona je dokazala tim polivanjem sokom, možda bi te i udarila da je to na ulici. Ne, nećemo da idemo tako daleko. Znamo svi da se ovde nasilje niti podržava, niti toleriše, niti bilo šta. Ja sam neko ko, ja bih volala da tu temu završimo. Naravno da svi mogu da je prokomentarišu, ali mislim da je sve suvišno. Evo tu je bebica i verujem da... Pa da, imam ja i za bebicu pitanja i konstatacije, ali ovo je katastrofa. Pa nije džabe Osman Karić rekao za nju i Zvezdana Bonnie i Clyde. To se vidi da je agresivna žena i sama je govorila u zadruzi da se lečila i leči od depresije i znamo koji se lekovi piju i tako dalje i tako dalje. Bebice, prvo da te pozdravim. Ti što si doživeo i preživeo za ove dve godine, ne do Bog nikom. Ne do Bog, sine, nikom, šta si ti preživeo i doživeo. Bio si im dobar kad si, ovo kako se zove, Sinišu dva put spasio smrti. Kad si sa Miljanom bio po bolnicama, kad si je u kolicima i tako dalje i tako dalje. Pa zar su i da si ostao, a verujem da nisi, dužan tih 10.000 evra. Kako ih nije sra... Da li one misle na Boga? Da li misle na Boga to što pljuju prvo Miljana, pa posle Marija? Da li one razmišljaju o Bogu? Šta su one obe sve radile tebi? Ti što si... izdržao, to ne bi niko. E sad jedno pitanje, da hoće Miljana da se pomiri, da li bi se ti pomirio s njom? Ne, to sam već rekao. Miljana je mene zvala odmah posle one emisije kad se uključila, pa sutradan, pa evo do petka mi je slala poruke da sednemo, da pričamo, tako da ne, ja mogu da trpim dosta, ali kad pređe svoju neku granicu i kad dođe na neki maksimum, to je kraj i gotovo. Ma ti si preživeo i doživeo što niko nije, pogotovo, ne znamo, van kuće, ali pretpostavljamo možda da je bilo i gore, ali videli smo šta si ti sve doživeo od Miljane, a i od Marije i tako dalje. I jedno pitanje, da li ćeš tužiti Filipa Cara? A trebao bi. Pa ne, pa nemam razlog da ga tužim, mislim, mogu da ga tužim. To je smešno bilo kad sam došao tamo da me pregledaju. Pitali me koji te pas ujeo. Ja rekao, nije pas, rekao, čovek me ugrizao. I pre neki dan je neko mene pitao nešto na TikToku, nešto uživo. Uključio sam se sa Necom i pitaju me nešto kao Filip Car hoće meč sa tobom. Ja rekao, nisam dovoljno jak za krompir u kaputu. I on je posle toga meni pisao nešto na Instagramu, šta ti mene prozivaš? Ma ja mu rekao, bre, bukvalno zajebi me, pusti me tvojih budalaština, sve. Pa je onda počeo da preti i šta se desilo, nisam stigao da mu odgovorim, pošto ne gledam te poruke redovno. Blokirao me je tako da nisam stigao da mu odgovorim na to jazavac, kako je on napisao, tako da... Pa ja bi na tvojom mestu tužila... I sve što dobijem dala bi deci u Zvečanskoj, kao što to radi Željko i Milica Mitrović. On je strani državljanin, to je malo komplikovano, tako da ne mogu da se bavim ja time, da se bavim Filipom Carom, stvarno me nije zanimljivo. Ma ne to, nego zato što je bio agresivan, mislim, mi smo svi gledali... Pa to njega neće ništa da promeni, što ću ja da ga tužim, da li je on agresivan ili nije, tako da...
Da, ne možeš da ga, ne možeš to da promeniš, ali ja bi mu iz principa, kao što tvoj drug iz principa, neće da vratiš ti 10.000 za taj autobus, e tako ja bi isto iz principa, čist princip, ništa, pozdravljam sve u studiju, posebnu moju Anu, melem za oči, melem za uho i pozdravljam tebe, bebice, i tvoju hvala porodicu i pamet u glavu. Hvala, pozdravljam ja vas. Hvala. Još jednom puno od srca. Hvala vam. Prijetno. Da, opet se čovjek nešto zakačio na mene. Zašto? Mene pitali, ja se uključio nešto s Necom na TikTok, nešto Net sam me zvao. I neko kao, hoće Filip Car da igra s tobom ili... Uh-huh. Ja rekao, nisam dovoljan jak za krompir u kaputu, nešto i počeo da se smijem. Dobro. I on poslao mi poruku, nešto šta me ti prozivaš ili tako nešto, sad ne mogu... Sad ću baš da nađem. Verujem da imaš. Nego blokirao me čovjek, ne mogu da mu... Mislim nisam da ostaće poruka i kad te neko blokira. Jeste, ostala samo. Samo da vidim da je beš ovaj TikTok. I blokirao me. Tako da nisam napisao stigao. Napisao ti je poruku i blokirao. Da, jazavac nešto, šta se ti, šta ugodilo ti mene prozivaš. Ugodilo ga je to što si rekao, da. Kako si rekao, krompir u kaputu. Pa tako ga je DM nazvao, da. Samo da nađem. Sada ne znam gde se to gleda. A, evo ga. Evo ga. Dobro. Nešto kao, provalile su me i kuličke nešto. Malo je što me izujedao, nešto bi me prebio i ja rekao, daj veri druže. Pretio ti? Da, da. Pretio ti? Da. Zašto? Samo nema ostale, ne mogu da otvorim. Evo, dobro, ali početak poruka. Prepriče, mislim... Kaže, šta je jazava, čujem, igrao bi sa mnom, a ja nisam hteo nego sa njim. Ni nešto, pratiš me, a sereš. Ja rekao, ja ne igram, vrlo retko se uključujem. Jedini jazavac je ovde ti, to mu napišem. Ja rekao, niti prosim na TikToku, nigde ništa. Ja ne prosim, rekao, na TikToku ti si slepac i ne ujedam za ruke. I onda je on počeo i blokirao me. Kukavica jedna mala bebica i blokirao me čovjek, tako da... Ali kažeš da ti je pretio negde? Pa da, rekao mi je da će dolazi u Beograd za 10 dana. Kako je rekao, samo da im... Dolazim u Beograd za 10 dana, Miljana i ja ćemo da izađemo u Zolo, a ja i ti ćemo da se vidimo. Ja rekao, važi, nema problema, javi se. Međutim, blokirao me, ne mogu više da mu pišem, ne može. Jes, mislim... Da ja, mada ja se ne plašim tih mafijaša i zadruge na baterije, to stvarno... Misliš da je on mafijaš i zadruge ja, na baterije? Pa naravno. Pa što nije došao ovde Kristijan? Kad ga je Kristijan isprozivao, nego se krije kao ne sme da dođe zbog Kikija. I, mislim, to je budalaština. Ja se nikoga ne bojim. Svi znaju gde sam, šta sam, gde sedim. Moje dnevne aktivnosti svi znaju, tako da... Ko će se plaši još Filipa Cara, tako da, mislim, budalaština. Da li je razlog što si rekao krompir u kaputu, da li je razlog to da ti se preti da se... Ma ja nemam problem s njim uopšte, to on ima i zadruge, još šta sam ja njemu rekao, nemam pojma što sam ga prozivao za Alex valjda ili tako nešto. Ne sjećam, stvarno se više i ne sjećam. Misliš da je u stvari tu krenuo baš? Da. I on meni tu kao, vidjet ćemo se, ja i ti za 10 dana sam tu, ja rekao, nemam problema. Kad je to bilo? Pa pred dan, dva, tako nešto. Znači za još 8 dana? Za 8 dana bit će dan deo. Dobro. Mislim, stvarno su ovo neke teme onako... 0677-300-300. Halo, dobroveče, ko je sa nama? 0677-300-300. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Ovde je Joca iz Opova. Joca, jeste tako rekli? Joca iz Opova. Joco, veliki pozdrav, izvolite. Veliki pozdrav i za vas, da pozdravimo sve u studiju. Evo ja i moja supruga gledamo i ne možemo da verujemo, čudimo se šta se ovde dešava na Narod pita. Šta vas je začudilo toliko i vas i suprugu? Evo ovako, u slučajnost moja svastika je stanar u bebicinoj sadašnjoj kući. Pa tako mi njega poznajemo, ali on nas ne poznaje. Jer je bio kod Miljane od 2 godine. Viđali smo njegovu decu, njegovu majku, bili smo 2 puta u njegovoj kući i mi njega poznajemo, ali on nas ne. I sada smo se toliko začudili, ne možemo da verujemo. Radi isto što i Ana. Ana je godinama trpjela Zvezdana i sada pljuje po njemu, iznosi prlja već. Tako sad i bebica, Cinkari, Cinišu, Cinkari, Miljanu,
sve živo cinkari. Napisat ću ti u kotežu na stanu iznad vrata čačkalica drukara. Čekajte, Joco, moram da vas pitam nešto. Joco, moram da vas pitam, da li vi mislite, ako neko priča o njemu i kog sam razumela cinkari njega, ali mislite da on treba da ćuti? Ne, ne treba da ćuti, ali ne treba da priča ni dobro, ali ni loše. Pa to znači da treba da ćuti. On je sve to znao i sve je to video i trpeo i radio za njih. Bio im je sluga tamo. Ako sam ja dobro razumela, ti si njima rekao da stvari koje nisu dobre ne rade. Tako je. Znači nisi ćutao. Tako je, to normalno. Pa što neću da ćutim, normalno da neću da ćutim. Došao je na televiziju da druka, Sinišu, kako je zutio. Ali Joco, pa bila je i Miljana. Moramo da čujemo obe strane. Čekajte, ajde stvarno da budemo objektivni. Pa ne možemo da slušamo jednu stranu, a da drugu ne čujemo. Nikog mi ovde ne favorizujemo ili bilo šta, ali valjda su i gledalci zaslužili da čuju, ako je priča o bebici i Miljani, da čuju i bebicu i Miljanu. Ali on ne priča o Miljani, on cinkari Sinišu. Pa ali isti Siniša se spominjao u zadruzi već godinama. Ali nije isto, Miljana nije cinkarila njegovu stranu. Ma pričala je Miljana o njegovoj porodici. I njegova krivična dela. Miljana nikad nije izdala njegov prljav veš. Iznosila, Miljana, ne mogu ja da pričam umjesto tebe. A koja krivična dela? To mene ne interesuje. Šverci i tako neke gluposti. To mene ne interesuje, ni ti mene zanima. Pa kako te ne interesuje kad si rekao malo pre moja krivična dela? Koje su to moja krivična dela? Ja nisam cinkara i drukara kao ti. A ti si bre budaletina neka ozbiljna. Stavit ću ti čačkalice iza vrata. Bio sam dva puta u tvojoj kući, u tvojom stanu. Dobro, pa kad ćeš da dođeš ponovo? Neću, pa kako će staviš čačkalicu? Izašla je iz stana, ti si se vratio kući, ona je tu stanovala od dve godine u tom stanu. Aha, znači... To su ludaci kompletni. Čekaj, u stvari to je kuća u kojoj si se ti vratio, ona je izašla... Da, mi imamo naše stanove koje rentiramo i oni su bili, to su bre ludaci neki. Dobro, Joco, samo pre nego što se pozdravimo sa vama, hoću da vas pitam, onako ljudski, da li je ljudski čuti obe strane? Nije. Jeste i Miljana i bebica, ali zašto se spominje Siniša i čovjek koji ima firmu koji prevozi ljude, autobusi i prljeve? Evo, pitaću ja vas, zašto se spominju... Zato što je Miljanina čačkalica bila unutra, zato smo spomenuli... Ne, budite ozbiljni, molim vas, budite ozbiljni, stanite, ovo su stvarno ozbiljne teme, pričamo o jako ozbiljnim stvarima. Neko će pomisliti kada se šališ da neće shvatiti ozbiljno. Ako je on spomenuo Sinišu i kažete da ne treba da se spominje, da li je Miljana nekada spomenula njegovu majku, njegovu decu? Spominjala sad, hoćemo da... Kako nije? Jel spominjala? Kako nije, da. Jel spominjala, Joco? Joco? Pa sad kad sam pitala, to Joco ode. Da. Jel ti spominjala? Evo priči ti. Pa jeste, da, spominjala je u realitiju i ona. Ja kad god nisam hteo da pričam o... Ja sam uvijek izbjegao, jer nisu deo realitija, nisu medijski eksponirani i nema potrebe da se priča o njima. A Miljana je to uvek potencirala. Šta rade moji roditelji, šta radi moj otac, čime se bavi moja žena, gde živi, šta živi, kako živi. Znači, Miljana je spominjala tvoju porodicu, pa si se ostatio slobodnim da spominješ i ti. I drugo što, Marija, Siniša, Miljana... Moramo na reklame. Nastavit ćemo kad završimo reklame.